jedan od razloga, između ostalog, zbog kojih sam se ja lično prilično distancirao od politike, ovako više za svoju dušu radim. Ja sam duboko svestan lično da sam potrošen u mnogo čemu. Zato što decenijama sam tu i od onog fokus radija je kako god. To se ljudima negde smučilo, decenijama si tu. Decenijama. Ja sam bio samo narodni poslanik, kažem, eto, 2014. godine. To je već 10 godina si narodni poslanik. Ja sam bio samo narodni poslanik, kažem, eto, 2014. godine. To je već 10 godina si narodni poslanik. Vreme za neke mlađe ljude, nove ideje, nove energije. Ne možete da tražite od građana da glasaju za vas, a da ništa u sebi negde nešto ne menjate. Drugo, svi mi smo prošli sito i rešeto u smislu različitih kampanja. I na neki način smo i diskreditovani. Šta protiv nas sve nije pisano? Da li to istinito ili nije istinito? Nije ni važno. Jedan deo javnosti je to prihvatio da je to tako. Za mene je prihvaćeno da sam advokat mafije u jednom delu javnosti, da sam advokat mafije, da sam bizon, da sam, ne znam, ovakav, onakav, da... sve najgore. Kao takav, ja lično shvatam i smatram da sam balast svojoj političkoj stranci i balast uopšte nekoj političkoj opciji koja bi mene, ne znam, tu prihvatila ili s kojoj bih ja bio. I treba biti realan čovjek. Zato mislim da će... da je zapravo formiranje ovog pokreta, ukoliko dođe do njega, ja lično sam veliki zagovornik formiranja tog pokreta, da u tom pokretu bi potpuno nov svet trebalo da bude. Potpuno nova lica, novi ljudi. From my pen you expected the sweet honey to drip. Oh, but the words come out like rats leaving a sinking ship. Yeah, look at them run. Aleksandar Vučić zna da njega može da ugrozi ne toliko neko van napinjačkih redova. Koliko? Koliko i samih redova. I zato nastoji da na ove čelne položaje dovodi što nesposobnije ljude. Vučić to vrlo dobro zna i zato se okružuje maltene nesposobnjakovićima i poluidiotima, jel? This is Jack, our 2,000-pound bison or buffalo. I thought he'd be bigger. Ovo, ljudi, ovo je moj Twitter nalog. U znak zaista protesta, ja pozivam ljude da prosto odu sa te mreže, ja ću, ako možete da zoomirate, da deaktiviram svoj nalog. Odlazim sa Twittera. American Buffalo. Ja sam taj, pošto kažu krivična je prijava, da li je, ne znam, organizovao ove baklje ili podstrekavao. Ma podstrekavao sam i podstrekavam i dalje. I pozivam ljude da im se suprotstave. A što se tiče organizovanja, nažalost nisam, ali sam spreman da prihvatim apsolutno sve to što mi navodite i da ako treba da idem da robijam za svoje ideje. Jer ne želim da mi se vrate kriminalci, razbojnici, mafija koja je upropastila ovu državu i koja je da je sad na vlasti imala 80 respiratora, ne znam da li su imali sve ukupno. Ja ne želim da mi se takvi vrate jer da su oni na vlasti pomor stanovništva bismo imali danas. E ja ću zato baš večeras u 8:30, u 20:30 sa svoje terase, Bogu hvala, velika mi je, na glas da pustim preko svog razglasa nešto što se suprotstavlja njima i pozivam sve ljude da u 20:30 kao onako kroz jednu pravu građansku reakciju na ovu njihovu besmislicu takođe nešto urade slično. Meni je drago što taj poziv ide preko društvenih mreža, tako da od 20:30 stop tajkunima, stop lopovima i stop razbojnicima koji su uništili ovu zemlju. Hvala vam. E ja ću zato baš večeras u 8:30, u 20:30 sa svoje terase, Bogu hvala, velika mi je, na glas da pustim preko svog razglasa nešto što se suprotstavlja njima i pozivam sve ljude da u 20:30 kao onako kroz jednu pravu građansku reakciju na ovu njihovu besmislicu takođe nešto urade slično. Meni je drago što taj poziv ide preko društvenih mreža. Jingle
Dakle, Aleksandar Vučić, u toj porodici, ljudi, pošto se ovde stvara slika, napadaju čoveku porodicu, nazivaju ga izdajnikom. Ja vam tvrdim, ja poznajem tu porodicu. Ta porodica je nas uvela u istoriju po tome što završava obnovu Hilandara. Izgradili hram Svetog Save na Vračaru na ponos svih Srba. Dakle, u toj porodici nema izdajnika i Aleksandar Vučić nije izdajnik, već istinski srpski patriota. I on i njegova porodica... Pokaže! Stranka, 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 hej! Stranka, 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 opa, ba! Stranka, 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 hej! Stranka, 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 zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi! Hej! Stranka, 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 dobit ćemo svi funkciju, bili smo dobri. Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Hej! Stranka, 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 uspećemo u životu jer smo članovi. Usmi me u vladu, daj mi neko mesto, bilo koji resor, daj mi barem nešto, ili neku firmu. Ili upravni odbor, vredan sam i marljiv, ne treba mi odmor. Ma uzmi me za kuma, daj mi par mandata, verujem u tebe i tvojega brata. Daj neku fotelju, javno preduzeće, uzet ću i pijac, ako niko neće. Jaba! Stranka, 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 opa, bata, stranka, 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 hej, stranka, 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 zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi, hej, stranka, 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 dobit ćemo svi funkciju, bili smo dobri, a zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Hej, stranka, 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 uspećemo u životu jer smo članovi. Ma uzmi me za kjera, ili makar hrčka, ili za bizona, za tobom da trčkam. Uzmi me za druga, ili bar švalerku, ili za premijera, ili premijerku. Turi me u dupe, tu ću ja da živim, sigurno i toplo. Iz tebe da virim, mogu i da bijem. Samo reci koga, svako ko ne sluša predsjednika moga. Oba! Prvo, Vučić je neko ko jako dobro obavešte, koji je manijački vredan, koji je pribran, koji mnogo stvari poznaje, koji mnogo stvari prati. Znači, ja gledam na tim društvenim mrežama, ne znam, to, YouTube, gde ga ni podaštavaju, pa nije do kraja intelektualac, pa znači sve. Bre, ogromno kapaciteta čovjek. On je tip ogromno kapaciteta, bre. Druga stvar, te tehničke stvari, niko nije tu iz crnih džipova, ni malo, ni lud, ni nije nespreman, ni psihofizički, govorim o osoblju iz crnih džipova. Znači, to su jako pribrani ljudi. A što malo i više legenda. Što ima i toga, a drugo, jako su i to pribrani ljudi, razumeš? Znači, to nisu bez veze ljudi, razumeš? Tako da oni dosta materski posmatraju, kako se zove, Silesiju, zvanu država. Znači, tu Silesiju, koja može ti se sruči na glavu sa svih strana kao padavina. I druga stvar, što Vučić ima ne samo unutrašnje poteze, da je treba zaposliti ovaj narod i dati mu hleba i tako dalje, nego ima ove spoljne poslove o kojima on ne može da govori. Znači, ako ima idu vidjeti za sad veoma dobro. Naprimjer, glavna teza koja meni upada u oči, ja poznajem i te ljude koji je iznose, poznajem ih lično, da je on izdajnik. Imaš dve teze. Imaš ovu liberalnu tezu, a to je da treba da potpiše Kosovo što pre da bi Srbija ušla u Evropsku uniju, a ne da... Oni ga bezmalo kritikuju što nije još veći izdajnik. Oni ga bezmalo kritikuju što nije još veći izdajnik. Oni ga bezmalo kritikuju što nije još veći izdajnik. Oni ga kritikuju što ratno huška. Da, to. A onda, što je ratni huškač. Pa će da zarati s Kosovom, Bosnom, narušava mir u regionu i tako dalje, i tako dalje. To je ova liberalna opozicija. A ova nacionalistička opozicija ga optužuje
kontradiktorno, suprotno od toga svega, to je što je izdao ovaj Kosovo. Kod obe stvari, on ne sme o tome javno da govori. To nije normalno da o tome govori. Niti da im objašnjava kako nije izdao, niti da im objašnjava šta je realno. Ne postoji, kažem, nijedan pojedinac, nijedan događaj o kome ja ne znam ništa. Postoje neke stvari gde, o kojima mnogo znam. Ja poznajem na hiljade ljudi, ljudi su dosta površni. Ako nešto je načuo ili zna 5% ili 3% od 100% događaja, on misli da sve zna. I to vam je svakodnevno prisutno, ja se s tim suočavam decenijama. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su. Ja mnogo više znam o njima i ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba, gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba, razumete i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I ovo nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Samo što ovaj, kažu da je Vučić samo manji nadimak od Vuka, mali Vuk. Treba još da poraste da bude veliki Vuk. Kad se prezivate Vučić, onda ste mali Vuk, niste veliki. Ili beli Vuk. Ili beli Vuk. A onda pomislite da ste mnogo veliki Vuk, pa napravite takvo delo da do kraja života ostanete u zatvoru. U svakom slučaju, firma Ultrakop, i to je jedna igra reči, je firma registrovana na stadionu koji više ne služi fudbalskom klubu Crvena zvezda, osnovan u 45. godine da bi ostvarivao velike uspehe, pre svega evropske, nego služi njima, takvima, za registraciju firmi koje će dobijati pod povlašćenim uslovima u režimu Srpske napredne stranke poslove. Ovde ima 30.000 evra koje mi je donao čovek na ime Duga. Ajde, samo otvorite. Evo, izvolite, otvorite. Evo, izvolite. Otvorite. Evo, izvolite. 30.000 evra Duga koje meni čovek dužan. Izvolite. Prebrojite. Evo, izvolite. Evo, izvolite. Evo, izvolite. U redu. Vratite samo kore. Zašto se to sve radi, meni to uopšte nije jasno. Prilikom hapšenja, Koluvija je pokazao ili mu je nađena neka policijska značka, da li je to policijski sindik? To je vrlo zanimljivo. E sad, šta je to? Ne, to je, znači, ta značka, on je prvi put tu značku video kojom ga navodno terete u ovom drugom postupku. Ne, to je, znači, ta značka, on je prvi put tu značku video kojom ga navodno terete u ovom drugom postupku. Tad su mu pokazali sliku nekakve značke koja nije njegova. Znači, to nema otkud ta značka? On je imao značku IPE, to je međunarodna ta neka, šta li je, nevladina organizacija policijska, jedan kao neki počasni član. Znači, to nema otkud ta značka? On je imao značku IPE, to je međunarodna ta neka, šta li je, nevladina organizacija policijska, jedan kao neki počasni član. Znači, to nema otkud ta značka? On je imao značku IPE, to je međunarodna ta neka, šta li je, nevladina organizacija policijska, jedan kao neki počasni član. I, kao ovaj, donator, kao... Da li ima značku on nekog... On je bio donator i Manastira Hilandar i Svete Gore. A da ne govorim... I Jovanica ime je po Luci Jovanica... Po Luci Jovanica na Svetoj Gori, da. Yes. Njemu su inače blagoslov dali baš sa Hilandara, da to ovaj, tako nazove firma. Ali imao je dal nekog sindikata policijskog značku, a to je, nema veze sa... Ali imao je dal nekog sindikata policijskog značku, a to je, nema veze sa... Ali imao je dal nekog sindikata policijskog značku, a to je, nema veze sa... E sad, ova značka odjednom se pojavljuje... Prema optužnici, Koluvija je bio opremljen i falsifikovanom policijskom legitimacijom, na kojoj je pisalo da je izdata 2008. godine, a stajao je i potpis tadašnjeg ministra policije Ivice Dačića. U optužnici se navodi i da se kao kolega predstavio upravo načelniku odeljenja za borbu protiv droga Beogradske policije Slobodanu Milenkoviću. Na zahtev da pokaže ličnu kartu ili drugi dokument koji ima, pokazao je službenu legitimaciju. Kada ga je upitao odakle mu službena legitimacija, isti je izjavio da je izdata od strane kabineta ministra unutrašnjih poslova. Nakon toga pristupili su proverama i s obzirom da je njemu okrivljeni Predrag Koluvija poznat kao prodavac opojne droge, u verodostojnost isprave je posumnjao istog trenutka. Zgrožen sam, zgranut sam i molim državu da ovo reši, da se pohapse oni koji su odgovorni za ovo.
A kako vidite ulogu Dijane Hrkalović? Pa eto, neka vidi tužilaštvo već njenu ulogu. Ne moram ja da vidim, a vidim. Mislim, bez veze mi da o tome pričam. Valjda svako vidi, niko nije slep. Kako je bila njena uloga. Znate, najgore je to kad neko zloupotrebljava navijačku tribinu. Napravite ozbiljnu bandu, ozbiljnu grupaciju od toga i radite šta hoćete s tim. Da, to je ozbiljan izbor moći. Ja mislim da se sam Partizan stidi tih ljudi, ali oni imaju veze s Partizanom kao što imam veze sa Madagaskarom, eto tako to. Ali šta da radite? Ali ovo je važno, dakle, da li vi očekujete i da li, kad govorite o tome da li država imala hrabrosti, da imate dileme, da ste ih imali, da ih možda i danas imate, mislite li, s obzirom na to da su neki protesti pokrenuti, kad je reč o prisluškivanju, ministar unutrašnjih poslova rekao je, Aleksandar Vulin rekao je da je tu policija obavila svoj posao, predala tužilaštvu, videli smo da su uhapšeni ovi kriminalci iz klana Veljka Belivuka, i dalje se čini da je taj proces nije završen. Imate li sada... Nije ni počeo, što se tiče prisluškivanja, nije ni počeo. Što se tiče tužilaštva, nije počeo. Pa nije, zašto niko iz MUP-a još uvek, koliko vidim, nije priveden. Zato što očigledno se odatle to radilo. Mislim, to bar im imamo potvrdu od strane ministra unutrašnjih poslova i da su oni prikupili dovoljno dokaze i dali tužilaštvo. Evo, čekamo da imamo ko će da bude priveden. E pa verujete li vi sada, kad ste malo preizrazili sumnju, verujete li vi sada na osnovu svega ovoga što se dešavalo poslednjih nekoliko meseci, da će država uspeti da se obračuna sa tim ozbiljnim kriminalom? Nadam se, znate, taj paralelni sistem koji se stvara, to su prvo ljudi koji su ozbiljno finansijski ojačali. To je ozbiljna finansijska moć. Mogli su kupe kogoći, tog sudiju, tužioca, šta god su želeli. Imali su ozbiljnu vojsku oko sebe koja je trenutno sada u zatvoru. Neki delovi su verovatno još uvijek na polju. Glavni onaj, vidimo da negde se po belom svetu krije. Govorite o Zviceru. Pa, naravno. Ja tako, da, tako da, znate, verovatno će oni pokušavati negde se konsoliduju. Da ne zaborave minuli rad, da nekome koga su možda potplaćivali u državnim organima, koji možda nije priveden, da ga podsete na minuli rad, da možda bi trebalo da se ponovo aktivira i tako, mislim. 17. marta 2004. godine se prstom nisu mrdnuli nigde. Sem što su polupali Beograd ili šta su već radili, ali prstom se nisu mrdnuli, kao što ni 2008. godine kada je Kosovo dobilo nezavisnost, to je kada je proglasilo nezavisnost, također se prstom nisu mrdnuli, neki su čak i u Rumuniju bežali, ali nije ni važno. A Vuk Jeremić je upropastio dosad Srbiju višestruko. Znate, to su takvi ljudi. Ovo troje ili četvoro. Slažem se potpuno sa Anom Brnabić da su mnogo dužni Vučiću. I Miloš Jovanović, i Boško Obradović, i Milica Šljivovica, i ovi monarhisti. Zašto su dužni? Pa da nije bilo Vučića i naprednjaka, ne bi se nikad pojavili u Narodnoj skupštini. Naprednjaci su im skupljali glasove, ove potpise. Nikad ne bi skupili dovoljno potpisa da se kandiduju. Pa su im onda davali svoje ljude da im budu kontrolori na biračkim mestima. Pa su im davali kancelarije u opštinama gde nijednog člana nisu imali. I verovatno i finansijsku pomoć, nisam to gledao svojim očima, a ovo sam se sve lično uverio. A sada više ne piše. Da li su oni sad ušli u deo strukture koja se bori protiv Vučića, u kojoj su... Oni su ušli prvi dan posle izbora. Vučić im je pomogao da se probiju u Skupštinu. Vučić i naprednjaci su bili protiv radikala. Možda je iz polja bio neki ultimativni zahtev, Šešelj ne smeje ući u Skupštinu. Ja sam ubeđen da je bio. Nemam dokaze, nažalost. Ali moje ubeđenje je iz unutrašnjih... A oni su svi govorili, nećemo Vučića rušiti na Kosovu, podržat ćemo ga oko Kosova. Jeste. Dok nisu ušli. On je njima dao potpise i nikad sami ne bi skupili 10.000 potpisa. Njegova stranka je skupila nekih 150.000 potpisa. Mogli su da dele okolo. Zatim, naprednjaci su im davali, gde god nisu mogli da postave kontrolore, svoje ljude. I treća stvar, naprednjaci su im davali kancelarije u svim opštinama u Srbiji, gde čak ni jednog člana nisu imali. Davali su novac, ubeđen sam. S jedne strane, oni njega koriste za svoje ekonomske ciljeve, a sa druge strane, on njih, da kažem, koristi i amortizuje da slučajno nešto ne skandiraju protiv njega. U toj igri, u tom igrokazu,
Ja mislim da oni bolje prolaze. Jer oni ekonomski gure, bolje prolaze. Dakle, oni su ti koji stavljaju novac u džep, a on je taj koji kako se zove, prosperira u toj priči tako što ne skandiraju protiv njega. Ono što je posebno mene iznenadilo kod Vučića, a to je da dopušta njima da skandiraju protiv njegovih prijatelja. Znači, njemu je važno da ne skandiraju samo protiv njega, a nije važno šta će da rade njegovim prijateljima. Prvo, kako će da skandiraju, a drugo, u krajnjem slučaju, kako mogu da se ophode u gradu ako sretnu nekog od tih njegovih vređanih prijatelja. Na primer mene, počeši od mene, ali zaključno sa Slavišom Kokezom. Prema tome, pošto Vučić ume često da kuka, kao Damjanov Zelenko, na to kako mu vređaju porodicu, decu. Dakle, kako bi se Vučić osjećao da je on video svoju sliku u kopu Delija sa natpisom Čuvajte decu. Ili kako bi se on osjećao da je Slaviša Kokeza, kome skandiraju ceo grad zna da je Slaviša Kokeza lopuža, da je Slaviša Kokeza p etina, da je Slaviša Kokeza grobarčina, iako sam Vučić zna, na kraju krajeva, posljednjih 15 godina se više druži s Kokezom nego sa mnom, da je Kokeza patološki zvezdaš. I pritom... Što je opšte poznata činjenica. I pritom mu je bio gost i svat, i to najbliži prijatelj, na drugoj svadbi, za razliku od mene. Ja sam bio svat samo na prvoj svadbi. Tako da, kažem, neverovatno je kako Vučić razmišlja i voli samo sebe u takvim trenucima, a ne i nas, njegove prijatelje. Evo, ja nisam pravnik, zar nije zadatak ministra i ministarstva, kao da kažem, izvršne grane vlasti, da bez bilo kakvog ulaska u raspravu dostavi taj materijal? Ne ministarstva, to je trebalo da uradi UKP. Znači, Uprava kriminalističke policije, tako, znači, da policija... to dostavi po zahtevu višeg javnog tužioca. Zašto se ministar tu uopšte... Ne znam. To je sad ključno pitanje. Zašto uopšte je on tražio da to pogleda? Šta to njega interesuje? A da li vi imate neka saznanja? Da li, ne znam. Da li znate šta se nalazi u tom materijalu? U tom materijalu, kasnije smo, mislim sad u onom spisima predmeta, to je taj materijal vezan za to ubistvo na šinama, da imate tu neke stenograme, razgovora, valjda Belivuka, i, to je zapravo forenzika njegovog telefona. I sad tu ima gde on pominje, valjda, kako on poznaje ministra Stefanovića, pa onda ovaj neki drugi tamo koji je bio... Belivuk u svojim razgovorima... Pa da, sad oni tu, on razgovara tamo sa nekim, pa se oni dogovaraju, imamo tamo ministra, ne znam, znaju ovog i onog tužioca, ima tamo sve i svašta, mislim, to su stenogram najobičniji, ali zašto on to tad nije dozvolio da se, dostavi tužilaštvu, ja to ne znam. I ko je na kraju krajeva on da to ne dozvoli? Ja se izvinjam, ja ne bih rekao da su najobičniji stenogrami ako šef takvog kriminalnog klana kaže da poznaje ministra Stefanovića. Pa ja mogu sad da se složim. Ne da poznaju, nego između ostalog, pa upravo to, ajde, kažemo, imamo tog i tog tamo, ne znam, sudiju ovog i onog znamo. Sad da ne pominje imena, ne bih želeo, jer to je prosto stenogram, ali, kažem vam, tu se pominju, sama je ona naglasila, Dijana Krkalović, da se tu pominju neki, njoj su iz analitike rekli, pominju se neki sudije, tužioci, političari, otkud znam, i tad njoj kaže, donesi mi to. Ona je to donela za pečaćinu. U tom momentu ona nema pojma šta se nalazi i kakav je to materijal. Za pečaćin materijal, pojma nema o čemu se radi, donosi to njemu. Ali, kažem vam, tu se pominju, sama je ona naglasila, Dijana Krkalović, da se tu pominju neki, njoj su iz analitike rekli, pominju se neki sudije, tužioci, političari, otkud znam, na sto. On je posle zove i kaže, idi reci ovima u SSIM-u da ne šalju to još uvijek, nek sačeka. Da vas pitam šta će biti sa Nebojšom Stefanovićem. Je li on jedini visoki funkcioner u Srpskoj naprednoj stranci koji je izgubio vaše poverenje, ili ima i drugih, ili grešim kada opisujem tako Nebojšu Stefanovića? Nebojša Stefanović ima pravo da se dokazuje svojim radom. Vidjet ćemo kako će se pokazati i dokazati svojim radom. Svako ima pravo na to. Ja nemam pravo... Pa da li toliko nemam pravo napisa u medijima? Nemam pravo na svoje lične reakcije.
i na pokazivanje bilo kakvog ličnog animoziteta. Moram da merim objektivnim kriterijima. Nebojša Stefanović kao da je namjerno oboka žmurio na ta ubistva. Da li je... Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio s to spreči, a morao je sa tog mesta. Jel vi shvatate da smo imali policiju, dobar deo policije koja je radio za ovu bandu, bre? Jer ovo ovako što se radi, ovo više ne može. Da vi bukvalno trpite teror prave mafijaške hobotnice koja je zahvatila i policiju, i tužilaštvo, i sudove, i rade šta hoće u ovoj zemlji. I da vi praktično imate situaciju da je vlast koja god se izabere na izborima besmislena zato što nema nikakve ingerencije u svojim rukama, nego bukvalno lovi vode zemlju kao parasistem, to sa tim jednom mora da se prekine. Ali dajte jednom da vidimo hoćemo li mi da se igramo države ili će ovo da bude država. I s tim u vezi, meni je drago da će se ovo obelodaniti. Na kraju krajeva, ja moram nešto kažem, pošto ovde više nego očigledno da je ozbiljan deo državnog vrha učestvovao u svemu ovome. E, dajte da se ti ljudi obelodane kosu i da idu u zatvor. Imamo na Skype... Ne, ja hoću da idu u zatvor. Znači, ne može... Jer se govore Nebojša Stefanović, u zatvor, bre, da ideš. Jesi ti njima ovo... Jesi im ti bio pokrovitelj? U zatvor, bre, da ideš. Ne može više ovo ovako. Jeste li iz medija saznali da će vaš stranački kolega, recimo Vladimir Đukanović, da bude branilac Dijane Hrkalović, ili mi je on to prvo saopštio pre nego što je stiglo? Pa nazvao sam iz medija ili mi je neko rekao, ali to je njegov posao. Dobro, ja sam sigurna da vi ne birate njemu klijente, ali me zanima koliko to nanosi štetu Srpskoj naprednoj stranci. Zbog čega bi nanosilo štetu našoj stranci? Ali u svakom slučaju, uopšte to curenje informacija iz istrage, iz same policije, iz tužilaštva i to, to je ludilo bez presedana. A da ne govorimo o ovome, da vi omogućujete jednom čoveku koga jurila DEA američka, koga je jurio, evo sad čujemo da je on uhapšen po poternici Europola i Eurojusta, da vi takvog tipa i omogućujete mu sve vreme da ima mobilni telefon sa Sky aplikacijom, što je jezivo, da on to ima u samom zatvoru. Nadalje, tu se sada uvezuju razni ljudi, a inače i u ranijim tim klanovima kada su mnogi tu pohapšeni, stalno su se pojedini državni funkcioneri dovodili u vezu sa tim likovima. I to jedno mora se raščisti u ovom društvu. To ne može više ovako da opstaje. Ovde mora se sprovede na odlučna akcija države, ukoliko je ona država i ukoliko hoće da bude država, da se sa takvima raščisti za sva vremena. Znači, nemoguće je, apsolutno je nemoguće da se ovde raznorazne njuške, namerno ističem naziv njuške, pozivaju u gradu na svakoga koje je iole nešto značajniji, i da to tako prolazi. Kaže, rekao mi je šef, rekao mi ovaj, rekao mi onaj, i da to tako prolazi i da se ne reaguje, a to se nažalost dešava. A da onda saznajemo kasnije kroz istrage da su raznorazni tipovi imali itekako veze s tim ljudima. Recimo, danas je objavljeno u jednom dnevnom listu da je konkretno Šarić jednom visoko pozicioniranom državnom službeniku, funkcioneru, kako god to da nazovete, kupio sat Breitling, koji košta pite Boga koliko. Uzgred, budi rečeno, i taj funkcioner ima Sky aplikaciju. Čovek koji se nalazi u kancelariji Srpske napredne stranke, koji jako liči na Aleksandra Boškovića, nije Aleksandar Bošković iz Valjeva. I onda, mi ipak smo jedna ozbiljna politička stranka, ja se ozbiljno bavim politikom, i kad dobijem takvu informaciju, koliko god da je izvor pouzdan, volim to da proverim više puta. Znači, on definitivno, kako mi kažu ljudi, nije bio u prostorijama Srpske napredne stranke kada je došla Žaklina Tatalović. Ali interesantno da je uhapšen zajedno sa Darkom Šarićem, kada je Darko Šarić identifikovan od strane evropskih bezbednostnih službi kao osoba koja je u specijalnom zatvoru, u sudu, odnosno pritvoru specijalnog zatvora i specijalnog suda, držala dva mobilna telefona i tri, znači, dva satelitska telefona i tri mobilna telefona. Pusti, on, nisam siguran da neki ljudi za svog života promene 3-4 mobilna telefona. Darko Šarić je po izjavama bezbednostnih službi iz Evrope
u pritvoru Specijalnog suda za organizovani kriminal raspolagao sa 2 satelitska telefona i 3 mobilna telefona preko kojih je naručivao ubistva ljudi iz kriminogene sredine i svojih bliskih saradnika. Kako je Darko Šarić mogao da ima 2 satelitska telefona i 3 mobilna telefona u pritvoru Specijalnog suda? Vidite sad ovako. Darko Šarić je neometano naručio 5 ubistava. I oni su izvršeni. Ta ubistva su izvršena. Ti zločini su izvršeni. Ukoliko je to zaista tačno, a ja ću vam reći zašto je to vrlo opasno. Znate, ja neretko kao branilac idem u tu ustanovu da bi posetio pritvorenika. Vas tamo skinu do gole kože. Znači, ne postoji ni teoretska šansa da unesete jedva hemijsku olovku, unesete zašto mora pišete na papiru, pa vam to dozvoljava. Ne, mobilni telefon još sa Sky aplikacijom. Što znači sledeće. Ili mu je advokat uneo tako što je dogovorio sa nekim da se to progleda kroz prste, to je da se zažmuri na oba oka, ili mu je neko tih čuvara s kojima je napravio dogovor i tako dalje to dao, a sve to na neki način rešeno da niko o tome nigde ništa ne govori. A onda saznajemo kasnije kroz istrage da su raznorazni tipovi imali itekako veze s tim ljudima. Recimo, danas je objavljeno u jednom dnevnom listu da je konkretno Šarić jednom visoko pozicioniranom državnom službeniku, funkcioneru, kako god to da nazovete, kupio sat Breitling, koji košta pite Boga koliko. Uzgled, budi rečeno, i taj funkcioner ima Sky aplikaciju. I imao je, kako tamo piše u novinama, imao je nadimak Markus. Markus, tako piše. E sad, običan čovjek kada to čita, šta da pomisli? Prvo, koje to ruženje same države? Koje to urušavanje kredibiliteta same države? Prvo, šta će državnom funkcioneru Sky aplikaciju? Znači, ovdje bi trebalo se zakonom donese da te aplikacije ne mogu se koristiti, da je to samo po sebi u startu krivično delo. Kogod koristi Sky aplikaciju, to je krivično delo. I bilo koju tako šifrovanu i kriptovanu aplikaciju, da je to samo po sebi krivično delo, jer to najčešće koriste kriminalci i ne bili na taj način se dogovarali za izvršenje krivičnih dela. Ali, postavlja se pitanje šta će državnom službeniku Sky aplikacija? Mi smo ovdje čak čuli da su neki bivši ministri i još uvijek su aktualni ministri također koristili Sky aplikaciju. Šta će ministru Sky aplikaciju? To je vrlo konkretno pitanje. Zašto bi neki ministar koristio Sky aplikaciju? Šta on to krije? S kim se on to dopisuje i bilo koji državni funkcioner, s kim se on to dopisuje, šta on to ima da sakrije od ovog društva, od ove države i da mora da se, i s kim se dopisuje? Jer poznato je da su tu aplikaciju uglavnom koristili kriminalci, ne bili, kažem, na taj način dogovarali izvršenje krivičnih dela. A s druge strane, ukoliko je to tačno, kako je moguće da neki državni funkcioner primi takav poklon u vidu Breitling sata, zašto je to primio? Šta je on to uradio tom Šariću? Šta mu je to pomogao pa da dobije tako skup poklon? Znate, ne daje se to bez veze. A čak recimo i da mu je dao bez veze, eto simpatičan mu je, kaže baš lepo, jer vi zaista mislite to možda prođe bez neke protivusluge. Znači, nemoguće. Postavlja se pitanje zašto uopšte taj državni funkcioner ima potrebu da komunicira sa Šarićem? Ko to uopšte ovdje ima potrebu da komunicira sa Šarićem? Ja razumijem da ako su se vodili nekada neki pregovori, stvarno ne znam da li to tako bilo, ali recimo ako su se vodili neki pregovori za njegovu predaju, pa ti sad moraš da razgovaraš s njim kako, šta da dogovorite, uslove predaje i tako dalje i tako dalje. Ali mi nije jasno šta ima neko uopšte da komunicira s tim čovekom, zbog čega, posebno zašto bi to radio putem Sky aplikacije, zašto prima Breitling sat i sl. Znači, to su teme koje se otvaraju same po sebi. Ovu vladu, naravno, sastavit će Amerikanci. Konačno, to će da odredi američki ambasador Christopher Hill prema onim saznanjima koja dobije od američke obaveštene zajednice koja sarađuje blisko i sa Europolom i Eurojustom, što smo vidjeli na primjeru nedavnog hapšenja Darka Šarića.
U tom kontekstu može da se kaže da sledeća vlada Srbije neće da bude izabrana na osnovu nekog plana i programa rada kogod bio budući mandatar, nego na osnovu transkripata, audio i video dokaza i dešifrovanih poruka koje su kriminalci, političari, sudije, tajkuni razmenjivali preko aplikacije Anem i Sky. Taj kompromitujući materijal za koji Vučić tvrdi da ima oko 60.000 presretnutih komunikacija, tu su i praktično SMS poruke, SMS prepiska i audio i video zapisi njihovih razgovora. U šta je uključeno prema njegovim podacima oko 1800 ljudi iz javnog života. Videli smo neke od tih dokaza koji su objavljeni uglavnom u kontekstu komunikacije koje je grupa Veljka Belivuka i Marka Miljkovića imala sa raznim političarima, sa svojim ortacima iz tog ganga, ali pojavljuju se i druga imena. Na osnovu te prepiske, skinute sa aplikacije Anem i Sky, otkrivena je pozadina dva ubistva za koja se tereti Darko Šarić, zbog čega je on pre nekoliko nedelja uhapšen i vraćen u pritvor zajedno sa još četvoro ljudi koji su osumnjičeni za saradnju u tim krivičnim delima. Iz tog korpusa dokaza otkriveno je i da je Darko Šarić poklonio sat vredan 250.000 evra Marku Parezanoviću, načelniku državne bezbednosti u Bezbednostnoj informativnoj agenciji. Marko Parezanović, otkad se tako visoko vino u BI, važi za čovjeka od iskrenog poverenja Aleksandra Vučića u samoj BI. Kolege su ga zvale porodični udbaš, jer je obavljao sve moguće zadatke koje su bili u interesu porodice Vučić, od toga da je obezbeđivao Danila Vučića, Andreja Vučića, servisirao je sve članove porodice sa informacijama koje su im bile potrebne, uglavnom za raščišćavanje odnosa, za napade na političke i medijske protivnike, kritičare režima i na odbranu onoga što su radili. Kad se priča o Marku Parezanoviću, o njegove odgovornosti, onda mora da se pomene isto tako ovaj slučaj o kome sam malo čas govorio, Vladimira Cvijana, smrti Vladimira Cvijana, da se utvrdi šta se tu zaista desilo. BIA je slučajno to prepustila, verovatno su imali preče poslove prateći šta pričamo mi koji smo sa druge strane, kako oni to nazivaju, gvozdene zavese. BIA je učestvovala u prikrivanju dokaza raznih krivičnih dela kriminalnih gangova koji su okupljeni oko kartela Srpske napredne stranke. Da je BIA radila svoj posao, ne bi postojao Belivukov gang. Nekoliko desetina ljudi iz tog miljeja koji su ubijeni ili se vode kao nestali, bili bi živi, stopa kriminala bi bila smanjena. Znači, dešavalo bi se sve ono što nije u interesu Srpske napredne stranke, odnosno porodice Vučić. Nebojša Stefanović kao da je namerno obokao žmurio na ta ubistva. Da li je... Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio da se to spreči. A morao je sa tog mesta. Ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki su još tamo. Kako su vaša saznanja o saradnji MUP-a i BIA u tom periodu dok Nebojša Stefanović rukovodi MUP-om? Vlasti, mislim da su ona bila, dok je Nebojša Stefanović bio ministar,
unutrašnjih poslova, da su ona bila strogo službena, razumete, i na najnižim granama, ta saradnja. Pitam vas ovo, zato što u onoj aferi prisluškivanje, pominje se između ostalog da pored predsednika države prisluškivano je ne znam koliko još. Između ostalog šef bije. Znači u ovoj zemlji je policija prisluškivala šefa službe. Jeste, razumete. I ta saradnja je bila na najnižem nivou, razumete. Kad kažem to, mislim na saradnju između Bate Gašića i Nebojše Stefanovića. Od kada je došao Vulin, ta saradnja je takva da bolje ne može biti. A vidimo u ovoj akciji između ostalog. Na dnevnom nivou. Komunikacija, saradnja. Pa se tu ljudi mnogi zaboravljaju da pomenu ime prvog operativca bije. Razumete? I desnu i levu ruku Bate Gašića. To je Marko Prezanović, načelnik državne bezbednosti. Razumete? Jer ja recimo kod Bate Gašića kad idemo, meni kaže Sveto, kod mene možda doješ, kaže da popijemo kafu, kaže da odigramo jednu partiju šaha. A sve što je stručno, tu ti je Marko. Razumete? Hoću kažem koliko je taj Marko stručan čovjek i koliko to Bata ceni i koliko to Bata zna i priznaje. I za sve stvari koje su stručne prirode, pošto Bata nije ni pravnik, on kaže tu je Marko. Jer u Marka ima Prezanovića neogranično poverenje koje taj Marko svaki dan opravdava svojim radom. Razumete? Marko Prezanović je taj koga jedan deo javnosti, ozbiljniji deo javnosti, smatra odgovornim i za neraščišćavanje slučaja ubistva Olivera Ivanovića, zataškavanje raznih dokaza kriminala većine ljudi iz vrha Srpske napredne stranke koji se nalaze na državnim pozicijama, bilo da su ministri ili direktori javnih preduzeća. Zbog svega toga, iako se beskrajno zalagao za odbranu lika i dela Aleksandra Vučića, Marko Prezanović nije pomilovan. Nije dobio nikakvu zaštitu. Na taj način njegov primjer pokazuje kakav je odnos Vučića prema svim saradnicima. Vučić, ja sam uveren, Aleksandar Vučić ne bi zaštitio ni brata Andreja, ni sina Danila, kad bi došlo stani pani da se bira između neke njegove koristi i njihove sudbine, putu igumane, nek ide, nek leti Andrej. Sad je odleteo Marko Prezanović. Na tu sumnju da je dobio sat od Darka Šarića, bija je odmah reagovala. Načelnik pete uprave Goran Solić je, pošto je to u okviru ovlašćenja te uprave, zaštita bezbednosti bije. Goran Solić je lično saslušavao Marka Prezanovića na te okolnosti. Prezanović je priznao da je dobio sat, ali napravio je i za sebe značajnu stvar. Rekao je da je o tome napisao službenu belešku. Pošto postoji službena beleška u kojoj je Prezanović u to vreme kad je dobio sat ostavio trag u kome dokazuje da je priznao da je to sve rađeno u okviru akcije koju je bija sprovodila nad Darkom Šarićem i njegovim klanom, što može da se smatra kao značajnim dokazom koji negira krivičnu odgovornost Marka Prezanovića u tom slučaju. Druga je tema, ali ja smatram također od izuzetnog značaja, šta je Marko Prezanović morao da uradi da bi od Darka Šarića dobio sat, dobio bilo kakav poklon. Čovjek koji je prvi operativac bezbednostno-informativne agencije dobija poklon od jednog od najprogonjenijih balkanskih narkodilera. I dobija sat od 250.000 evra. Kakvu uslugu, koliko je koštala usluga koju je on, za koju je nagrađen? To je jedna tema.
koliko je sve katastrofalno u Srbiji, pokazuje i to što je saslušavan od strane Gorana Colića, koji takođe dobro poznaje Darka Šarića. Goran Colić je bio ispred BIA čovjek koji je doveo Darka Šarića avionom kad se Šarić predao ovoj vlasti. Ima tu i drugih stvari. Goran Colić je taj čovjek koji je zajedno sa Aleksandrom Stankovićem, zvanim Sale Mutavi, i Nenadom Vučkovićem Vučkom, kao predstavnik navijača Partizana dobio mesto u Skupštini fudbalskog kluba Partizan. Znači, blisko je povezan i sa Darkom Šarićem, blisko je povezan i sa organizovanom kriminalnom grupom Saleta Mutavog, koji je nasledio posle ubistva Aleksandra Stankovića Veljko Belivuk. Kogod koga saslušava izbije, ima osnova za to, pošto su svi umešani na neki način koji mora da bude raščišćen. Ako se to ne desi, onda Srbija će ostati ovako u paklu kriminala i korupcije. Nebojša Stefanović kao da je namerno obo, kažem, murio na ta ubistva. Da li je... Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio sto spreči. A morao je sa tog mesta. Ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki tako... su još tamo. Kako su vaša saznanja o saradnji MUP-a i BIA u tom periodu dok Nebojša Stefanović rukovodi MUP-om? Vase, mislim da su ona bila, dok je Nebojša Stefanović bio ministar unutrašnjih poslova, da su ona bila strogo službena, razumete, i na najnižim granama, ta saradnja. Razumete? Pitam vas ovo, zato što u onoj aferi prisluškivanje, pominje se između ostalog da pored predsednika države prisluškivano je ne znam koliko još. Da, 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 jeste. Između ostalog šef BIA. Znači u ovoj zemlji je policija prisluškivala šefa službe. Jeste, jeste, razumete. I ta saradnja je bila na najnižem nivou, razumete. Kad kažem to, mislim na saradnju između Bate Gašića i Nebojše Stefanovića. Od kada je došao Vulin, ta saradnja je takva da bolje ne može biti. A vidimo u ovoj akciji između ostalog. Na dnevnom nivou. Komunikacija, saradnja. Pa se tu ljudi mnogi zaboravljaju da pomenu ime prvog operativca BIA. Razumete? I desnu i levu ruku Bate Gašića. To je Marko Prezanović, načelnik državne bezbednosti. Razumete? Jer ja recimo kod Bate Gašića kad idemo, meni kaže sve to, kod mene možda doješ, kaže da popijemo kafu, kaže da odigramo jednu partiju šaha. A sve što je stručno, tu ti je Marko. Razumete? Hoću kažem koliko je taj Marko stručan čovjek i koliko to Bata ceni i koliko to Bata zna i priznaje. I za sve stvari koje su stručne prirode, pošto Bata nije ni pravnik, on kaže tu je Marko. Jer u Marka ima, Prezanovića, neogranično poverenje koje taj Marko svaki dan opravdava svojim radom. Razumete? Jedan od razloga, između ostalog, zbog kojih sam se ja lično prilično distancirao od politike, ovako više za svoju dušu radim. Ja sam duboko svestan lično da sam potrošen u mnogo čemu. Zato što decenijama sam tu i od onog Fokus radija je kako god. To se ljudima negde smučilo, decenijama si tu. Decenijama. Ja sam bio samo narodni poslanik, kažem, eto, 2014. godine. To je već 10 godina si narodni poslanik. E, ja ću zato baš večeras, u pola devet, u 20:30, sa svoje terase, Bogu hvala, velika mi je, na glas da pustim preko svog razglasa nešto što se suprotstavlja njima i pozivam sve ljude da u 20:30, kao onako kroz jednu pravu građansku reakciju na ovu njihovu besmislicu, takođe nešto urade slično. Meni je drago što taj poziv ide preko društvenih mreža, tako da od 20:30 stop tajkunima, stop lopovima i stop razbojnicima koji su uništili ovu zemlju. Hvala vam. Why did you let me?
Vučiću, pederu!